Internet radio, snaga naroda. Jedna je Srbija. Radio koji smo najduže čekali, snaganaroda.rs. Okupaciona hronika. I dobro večer, poštovani slušalci, vaš slobodni radio, Radio Snaga Naroda, još jedno izdanje Okupacijene hronike sa vama večeras, Dijana Aleksandra. Razgovaramo o tome šta je okupacija. Govorimo o tome iz jednog specijalnog ugla. Desilo se istorijski moment, potpisan je konačno sporazum Južnog toka. Neki kažu doći ruska čizma. Čije čizma je već nama za vratom i da li je reč o oslobođenju ili o... Svatanju toga da smo odavno pod okupacijom i da smo kolonializovani i gore od toga, sa nama će u studiju sve to fino komentarisati gospodin Radišić. Prema tome, ajmo redom. Nijedna zemlja u narednih 5 godina neće ući u Evropsku uniju. Budući predsednik Evropske komisije razgovarao sa poslanicima svih grupa u Evroparlamentu i kazao, Srbija za njegovog mandata u Briselu neće biti spremna za pristupanje u Evropsku uniju, naglasio da zemlje Zapadnog Balkana zaslužuju evropsku perspektivu i kao garanciju da se konflikti iz nedavne prošlosti neće ponoviti. Oni govorio samo o perspektivi, vojte računa ne o članstvu, ne o udruživanju, ne o sjedinjavanju, nego samo o perspektivi. Da li ta perspektiva može da drži mir? Vidimo na osnovu onih silnih pobijenih Srba na Kosovu i Metohiji, dok obe zemlje, kako oni kažu, i Kosova i Srbija imaju perspektivu. S druge strane, vidimo i u statusu koji Srbi u Hrvatskoj imaju i dalje progonjena lica, na delu jedan posebni genocid koji je Hrvatska radila i radi i dalje, i to je sve u paketu perspektive koja nam ne obezbeđuje mir. Dakle, mir samo za odabrane, a za sve ostale genocidna žrtva. Eto, to je to što nama običavaju iz Evropske unije. S druge strane, sledeća vest je da je Srbija dakle sklopila posao koji je vredan 2,1 milijardu evra, ali nimalo važna cifra u odnosu na to da je sporazum o gradnji Južnog toka kroz Srbiju dao Srbiji u ruke mogućnost da nećemo da kažemo da ucenjuje, nećemo da kažemo da uslovljava, ali da bude strateški partner Hrvatskoj, Kosovu i Metohiji kao južnoj pokrajini, a ne više kao Kosovi, dole na potezu ka Makedoniji, ka Albaniji, ka Republici Srpskoj i što je jako, jako važno, ka Nemačkoj. Severni tok više nije jedino sredstvo kojim će nemačka industrija da se razvija, to je pre iznad svega Južni tok. Prema tome, evo i vesti, ali to je ključ onoga što se noćas dogodilo u Moskvi. Posljedica najave od ponedeljka, setimo se, Vučić je pre odlaska u Moskvu kazao da Srbija ostaje privržena evropskim integracijama, da sa Moskvom imamo kvalitetne odnose i da srpska perspektiva ka Evropskoj uniji, taj put je put bez povratka, da se mora ići u tom pravcu i da će gasovod Južni tok proći kroz Srbiju, zavisno od toga šta se dogovori Evropska unija sa Rusijom. Već prvog dana posete Moskvi, otprilike tekst zvuča ovako: Srbija i Rusija mogu u narednim danima da potpišu sporazum. Već drugog dana posete je bilo rečeno da će sporazum biti potpisan zahvaljujući velikom angažovanju Vladimira Vladimiroviča Putina, ruskog predsjednika, da bi juče uveče bila vest da će sporazum biti potpisan ili taj dan ili dan kasnije, dakle juče ili danas. Noće su mediji otprilike izvestili i u Srbiji i naravno u celom inostranstvu da je potpisan sporazum između Srbije i Rusije o Južnom toku. Evo u najkraćem i šta su rekli zvaničnici tim povodom. Bajatović, dobili smo najpovoljnije finansijske uslove za kredit koji će biti odobren po kamatnoj stopi od 4,25% godišnje sa ročnošću koja nama bude potrebna. Uređen je već jedini projekat, izdata lokacijska dozvola. Narednih nedelja se očekuje građevinska dozvola za celu deonicu, a potom sledi eksproprijacija zemljišta, na kraju potpisivanje velikih ugovora o isporuci cevi i kompresorskih stanica za srpsku deonicu gasovoda. Premijer Vučić otkrio da je sa Vladimirom Putinom razgovarao i o rudnoj renti. Dogovorili su se da se ti problemi rešavaju, naglasivši da će sadašnji loš aranžman biti učinjen koliko toliko boljim. Upitan da li je u Moskvi inicirao neku temu o kojoj nije saglasan sa Rusijom, Vučić je odgovorio da jeste i da se plaši reakcije na dve teme. Pritom je podvukao
ipak to smo uspeli da se dogovorimo, ne mogu da kažem o čemu je reč, to ćemo da rešimo. Kompanije Južni tok Srbije i Centrogaz iz Rusije potpisali su dakle ugovor o izgradnji deonice magistralnog gasovoda Južni tok kroz Srbiju vrednosti 2,1 milijardu evra. Gazprom će ga i kreditirati i preuzeti na sebe sav rizik. Posle ceremonije potpisivanja ugovora, Bajatović se posebno zahvalio predsjedniku Ruske federacije Vladimiru Putinu i premijeru Srbije Aleksandru Vučiću, koji su pomogli da se reše otvorena pitanja, što je u ostalom i omogućilo potpisivanje ovoga sporazuma. Umeđu vremenu muke za Vučića kući, i dalje se nastavlja afera oko njegovog kadra i u vladi. Stefanovića i dalje proganjaju zbog onog plagijata koji je napravio. Međutim, u ispitivanju toga da li jeste ili nije reč o plagijatu, bio je pozvan Konus da da svoje mišljenje. On sam sebe proglasio naravno nenadležnim. Rektorski savet konferencije Univerziteta Srbije proglasio se nenadležnim za preispitivanje doktorata ministra Stefanovića, iako okuplja čelnike državnih i privatnih univerziteta u Srbiji. Odluku su među prvima podržali Državni univerzitet u Prištini i Privatni evropski univerzitet. Sednici rektorskog saveta prisustvuju veliki broj novinarskih ekipa i predstavnici ministarstva prosvete. Ali eto, novi rektor Megatrenda, Slobodan Pajović, rekao je da će komisija za doktorat ministra Stefanovića biti sačinjena od stručnjaka koji nisu sa tog univerziteta. I eto, čekamo da vidimo šta će da se desi sa ministrom Stefanovićem. Jako je čudno što on do sada nije rekao kakav mu je plan ukoliko se ipak utvrdi da je reč o plagijatu. Svojevremeno je samo Vučić rekao da će Stefanović znati šta da uradi. Nešto je malo još od izjava bilo tim povodom. Rektor Univerziteta u Beogradu Vladimir Gumžirević rekao je da je ovo specifična situacija zato što je javnost fokusirana na jedan rad, jedan univerzitet i, kako je rekao, jedan doktorat. Mi ne možemo da formiramo komisiju, ali možemo da svojim člancima damo preporuke. Meni je drago da je Megatrend odlučio da formira nezavisnu komisiju. E sad, je li se mi kopčamo na leđima? Znači, nezavisna komisija na univerzitetu koji izdaje lažne doktorate, to jest doktorate za plagijate, proglašava plagijate za doktorate, a onda povrh svega toga ima problema i sa svojim bivšim prvim čovekom koji je morao se povući posle skandala sa te funkcije jer je reč bio o još jednom plagijatu. Prema tome, da li je moguće da neko stvarno misli da mi u javnosti treba progutamo ovo da će Megatrend formirati nezavisnu komisiju koja treba da utvrdi da li nešto što je kod njih izdato plagijat? E, tako. Mnogo politike u našoj prosveti. Evo šta se dešava u Vojvodini. Dveri su inače zatražile da se u autonomnoj pokrajini Vojvodini ukine onaj pilot projekat, čuveni pilot projekat gde je u više od 10 srednjih škola bilo uvedeno seksualno obrazovanje. Reč je o projektu koji omogućava da se promoviše seks već od 12. godine praktično dečijeg života i to je jedno štivo koje populiše između ostalog razvode, a indoktrinira decu da je u redu biti homoseksualac, to jest stupati u homoseksualne odnose je najnormalnija stvar po njima, naročito u dečijem periodu pod ono LGBTQQ, što znači questioning, još se ispitujem, što bi rekli. Tako da eto, prvo je bilo u 10 gimnazija i srednje škole uvedeno, sada bi trebalo da bude uvedeno u još 70 i to sve naravno u Vojvodini. I kao reakciju na sve ovo, pokret Dveri koji gura ne ovu priču, nego njenu kontru, održaju konferenciju za štampu ispred sedišta, ispred parlamenta Vojvodine i otprilike tražio da se ukine predmet seksualnog obrazovanja u srednjim školama. To je pilot projekat koji je od prošle godine u funkciji, koji je, kako su Dveri upozorile, već i kao projekat zaživeo protivustavno i nezakonito. Član rukovodstva Dveri Radoš Pejović je na konferenciji ispred čuvene zgrade Skupštine Vojvodine ponovio zahtjev Dveri da resorno ministarstvo ukine taj predmet i da bude povučen i poseban udžbenik zato što se đacima promoviše homoseksualizam i sve što je izopačeno. Projekat Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu, koje se zove Zdravstveno vaspitanje o reproduktivnom zdravlju,
koji očigledno uči decu da je u redu da ono što treba da im koristi kao reproduktivni sistem ne koriste za reprodukciju, tako da je to. Taj, dakle, projekat je uveden odlukom pokrajinske skupštine, promoviše razvod, promoviše stupanje u seksualne odnose dece već od 12. godine, umesto da promoviše brak i porodicu. Za taj sramni projekat iz pokrajinskog budžeta izdvojeno je 20 miliona dinara, rekao je Pejović, da je samo toliko, i naglasio da bi bolje bilo da taj novac bude usmeren deci sa posebnim potrebama ili osobama sa invaliditetom. Pejović je još podvukao da će Dveri pozvati roditelje da se pridruže zahtevu za izbacivanje tog predmeta. Deca su, kako kažu u Dverima, za to da deca budu seksualno obrazovana, ali tako da im budu promovisane normalne vrednosti, kao što su institucija braka i porodice, to je objasnio Pejović, i pozvao na to da se ne dozvoli da se ostvare planovi LGBT lobija i da se od iduće dece i od iduće školske godine još u 70 srednjih škola u pokrajinu vede predmet koji narušava tradicionalne vrednosti našeg društva. Kaže, Srbi će morati da se oduže Karadžiću i Mladiću. To je nešto što je Dodik izjavio juče. Kaže, predsednik Republike Srpske poručuje Izetbegoviću da Srpska ima veći potencijal da ode iz Bosne i Hercegovine nego on da je zadrži. Učestalo sad već ima jedan pravi kontinuitet poziva Dodikovog da se Republika Srpska, to već kampanja, da se Republika Srpska ocepi, da proglasi svoju samostalnost i da osigura opstanak srpskog bića onako kako ono tamo jeste, a to znači u svojoj esenciji. Prema tome, možda nije loše da razmislimo o tome da i srpska vlast mora da se priprema na to da zauzme malo drugačiji stav od onoga koji je najavljen povodom mogućeg referenduma u Bosni i Hercegovini, to jest u Republici Srpskoj, a ona priča da će Srbija biti garant zadržavanja Republike Srpske u okviru Bosni i Hercegovine koja ne promoviše interese srpskog naroda, mislim da će uskoro morati takođe da se promeni. Evo šta kaže kratko ova vest. Bakir Izetbegović ne smatra da je loše što neko podiže spomenik Ali Izetbegović u Sarajevu, ali mora da zna da ni jedan Srbin, bar mi iz Republike Srpske, na to ne gledamo blagonaklono. Iz toga ne znam zašto bi njega iritiralo ako neko spomenje Radovana Karadžića ili Ratka Mladića, naglasio je predsednik Srpske Milorad Dodik. Komentarišući Izetbegovićeve tvrdnje iznesene u Londonu povodom obeležavanja 19 godina od stradanja u Srebrenici, da Evropa ćuti na užasne izjave predsednika Srpske da su Radovan Karadžić i Ratko Mladić heroji, Dodik je rekao da su Mladić i Karadžić ljudi koji su vodili Republiku Srpsku i da Srbi i Republika Srpska nemaju potrebe da se snebivaju ili da se odriču vojstva koje je donelo do njenog formiranja. Treba li da podsjetim da će ova vatikanska mašinerija satanistička uskoro da proglasi za sveca čoveka koji je najveći, ja mislim, srpski krvolok, ali dobro, to na stranu, to je druga tema. Evropska komisija za kraj vest kaznila je 5 farmaceutskih kompanija, platit će 427,7 miliona evra. Zajedno su blokirale izlazak na tržište generičkih lekova, među kažnjenima je i slovenačka Krka. Dakle, kažnjeni su zbog kršenja antimonopolskih pravila, među kažnjenima francuski Servije, slovenačka Krka, Niče Matrix koji je sada deo kompanije Milan, Teva i Lupin, preneo je portal CBiz. Te kompanije morat će da plate kaznu zbog sklapanja brojnih poslova kojima su štitili najprodavaniji lek Servija za sniženje krvnog pritiska. I taj lek se zove Perindopril, možda neko od nas, to jest od vas, i koristite lek. Od konkurencije ostalih proizvođača generičkih lekova, Servije je druga po veličini francuska farmaceutska kompanija u dogovoru sa ostalih 5 kažnjenih kompanija kočila ulazak generičke verzije svog leka na tržište. Servije imao strategiju da sistematski kupuje kompanije koje su mu potencijalna konkurencija i tako i drži van tržišta. Takvo ponašanje predstavlja zloupotrebu i kršenje pravila o tržišnom takmičenju, rekao je poverenik Europske unije za tržišnu konkurenciju Joaquin Almunia. Najveći deo kazne otpada na Servije, on mora da plati 330 milion evra, preno je CBiz. I mi sad svi treba da poverujemo u ovo kako u stvari Europska unija treba da predstavi pravu slobodu izbora i tome sličnog. Epa narode, ima na B92, moram da ih pohvalim, jedan tekst u kome se kaže 10 kompanija vlada svetom. Ovo što je Europska komisija uradila verovatno potpada pod onaj budžet za marketing
koji postoji u Briselu, jer Kraft, Coca-Cola, Nestle, PepsiCo, Procter & Gamble, Johnson & Johnson, Mars, Unilever i Kellogg's praktično poseduju sve što mi kupimo, sve to ide u njihov džep. Prema tome, tu je cela farmaceutska industrija, spada i u ovih 10 firmi koje upravljaju svetom i porodice koje su vlasnici tih istih firmi. Eto, da ne pomislimo da imamo pravo izbora, jer to što nam Zapad servira, jer ovo su uglavnom zapadne firme, to što nam se servira kao mogućnost izbora zapravo je samo jedna dimna bomba da shvatimo kako, da ne shvatimo koliko smo realno okupirani. Svaki dan kad uđemo u prodavnicu i hoćemo da kupimo nešto, a ovo ovde što je, možete vidjeti, kažem, na tom sajtu B92 ili sa screenshota pogledati mike.com, tako možete ukucati pa da vidite kako izgleda otprilike ceo taj sistem, koja sve firma potpada pod koju firmu. Vidjet ćete kome zapravo dajemo pare i ko su jedini vlasnici našeg novca. Sve dotle dok to bude naš izbor da im plaćamo. Šta je naš izbor, a šta je neminovnost, o tome večeras posebno razgovaramo. Dobroveče. Da li je Srbija ovde na spisku okupiranih zemalja ili mi ne zavisimo od ovih 10 firmi u svetu? Ajde to za početak. A ja prvo moram da se izvinim svima onim ljudima koji su očekivali da ću biti u emisiji i da ću govoriti o okupaciji, budući da ćemo sad imati 20 minuta za tu temu. Nećete, imat ćete sad vremenu. Imat ću od ovog momenta sad vremenu. Dobro. A u svakom slučaju, sve su to indikatori okupacije. Sve što ste vi rekli u javnost, odnosno pročitali večeras, je vezano za okupaciju. I ovo vezano za firme. Ono što je najvažnije, na ovom prostoru od 1979. godine, od kad je na neki način uspostavljena ta ideja o novom svetskom poretku, pa posebno od 1989. godine, kada je novi svetski poredak ovde i na ovim prostorima, a pre svega na našim prostorima, počeo sa uspostavljanjem, je zapravo jedna vrsta uspostavljanja okupatorskog režima. Ono što se nama dogodilo od te 1989. godine je prvo rat na prostorima prethodne Jugoslavije, u kojoj je i nastala naša država na osnovu razbijanja SFRJ-a. SFRJ je inače razbijena po dokumentu 20/1 Savete za nacionalnu bezbednost Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, razbijena je po konceptu. Onda smo 1999. godine imali sukob sa Zapadom, u kome je iskorišten NATO kao instrument bankara ili ljudi koji su svetske velmože, budući da imaju sav finansijski potencijal u svojim redovima, odnosno u svojim rukama. I sada kad mi govorimo o okupaciji Srbije, a i srpskog naroda, moramo pre svega da shvatimo da su svi pokazatelji oko nas. Naprimer, američka ambasada je izgrađena tačno na mestu gde je bio nekada maršalat ili gde je bila komanda gardijske motorizovane brigade ili nekadašnje garde dok je živeo Josip Broz Tito. I zapravo je najbolji simbol okupacije ovog prostora, jer je ona snaga koja je bila dominantna u napadu na SFRJ i koja je odlučujuća bila u razbijanju SFRJ, postala glavno mesto u Srbiji koje verovatno neće nikad napustiti. Naravno, ja bih voleo da se dogodi, da se mi oslobodimo kad tad, međutim ne verujem da je ikako moguće da neka vlast smogne dovoljno moći, čak i da spomene takav jedan fenomen, da na mestu pored dvorova gde su simboli naše slobode, našeg slobodarskog naroda i naše državnosti, da na tom mestu bude, na onom mestu gde su padale rakete i gde su gotovo do temelja uništene sve one stvari s kojima smo raspolagali u gardi, da na tom mestu bude danas ambasada Sjedinjenih Američkih Država. Kazali ste
počeli ste rečenicu sa time da ne verujete da će i jedna vlast moći da... Ne verujem da će i jedna vlast na ovom prostoru moći da uopšte govori o tome da smo okupirani i da traži nekad u budućnosti od Sjedinjenih Američkih Država da se razmeste na neko drugo mesto, budući da je to najvažnije mesto koje govori upravo o nama da li smo slobodni ili nismo. Na Dedinju, na mestu pored dvorova bi trebalo da bude objekti naše vlasti, a ne vlasti objekti. Zapravo vi verovatno znate da su ambasade praktično teritorije tih država i da je na tom prostoru, to je prostor Sjedinjenih Država, znači njihovih institucija. Govorim samo kao jedan od simbola okupacije. E tu ćemo stati, upošto ako ćemo da pričamo o tome da nije moguće osloboditi se okupatora, onda možemo da završimo emisiju odmah. Nismo došli da tako radimo, sad ćemo da raščlanimo prvo otkad počinje okupacija Srbije i srpskog naroda. Da li je moguće stvarno da naša okupacija kreće u poslednjih nekoliko decenija? Pa opet, to je stvar. Znači, agende za mir Ujedinjenih nacija, kada je rečeno ko će sve učestvovati u stvaranju novog svjetskog poretka, tu su pobrojene sve institucije koje će se baviti uspostavljanjem novog svjetskog poretka i tu su pre svega nevladine organizacije, mirotvorački pokreti, sekte, stranke i tako dalje. Dakle, prosto svi oni koji mogu da utiču na svest ljudi i oni su svoj deo posla u okupiranju Srbije odradili. Mi ovdje imamo i mirotvoreške pokrete, a posebno nevladine organizacije koje neprestano rade na tome da Srbi ne budu slobodni. A oni nisu slobodni samim tim što, evo ja sad budući da sam bivši oficir, ako u ovoj državi ne može da se objavi da je recimo neki general koji je bio zamjenik komandanta armije, da je on umro i ne može da se objavi da je on sahranjen, onda to govori o tome da smo okupirani. Jer neko sigurno odlučuje o tome da li će se recimo reći da je general potpukovnik Ljubiša Stojmirović umro, a pritom znamo da se objavljuju vesti da je sestra nekog pevača poznatog umrla. Dakle, govorimo o tome da je to sigurno indikator okupiranosti nekog naroda, jer prosto neko zazire od toga da li je to autocenzura ili neko naredio ili ima neko ko ima pravo na te informacije. Sad smo znači dijagnostifikovali donekle šta je problem. Problem je u tome što imamo jednu aparaturu koja u jednom periodu, odakle ste prosto vi identifikovali da je krenula okupacija srpskog naroda, održava naš narod stanje svesti takvo da ne možemo da dignemo glavu protiv okupatora. Ajde ovako, zašto ne možemo da ukinemo NVO sektor? Šta ne možemo da uradimo? Zašto ne možemo da ukinemo NVO sektor? Pa zato što je vlast. Ko nas sprečava? Vlast. A kako? A ko je ta vlast? Je li to svemogući bog od ozgo? Jedini neupitan ili šta? Ja sam još 1993. godine pisao i u tekstima i u knjigama da se novi svjetski poredak uspostavlja tako što se postavljaju marionetski režimi. E, ali ko ih postavlja? Kako ti ljudi dolaze na vlast? Postavlja ih sistem. Mi uopšte ne razumemo, ja sam slušao to kad ljudi kažu vi ste digli glas, vi ste dali svoj glas. Ali oni ljudi koji to kažu nisu svjesni toga da je to napravljen sistem, da moj glas važi isto koliko vaš, a vaš i moj glas isto važi kao neke dve bake koje dolaze na izbore, koje uopšte ne znaju ništa ni o politici, ni o slobodi, ni o državama, ni o narodu, a jednostavno mogu da dođu još uvijek na glasačko mesto i one, ako sam ja glasao recimo za neku slobodu, a one zaokružuju nešto što im je ili neko rekao da uredi ili bilo što zaokruže, pošto ne znajući šta je suština i ovog života i šta je suština budućnosti i gde možemo sve da postradamo i prosto... Je li postao neki period u srpskoj istoriji kad naš srpski narod nije bio okupiran? Ja mislim da je postao i da je to otprilike do 1904. godine.
I jel su tada naše bake odlučivale o nečemu ili ne? Ja mislim da je sasvim drugačiji bio izborni sistem. Mislim, ovaj izborni sistem je sistem velikog brata koji... ovo nije problem srpski. Mislim, ja mislim da neko hoće stalno na tome da insistira. Ovo nije srpski problem. Evidentno nije. Evo, 10 kompanija u svetu upravlja svima nama. To je problem planetarni. I nije jedina Srbija okupirana. Većina zemalja na planeti su okupirane. Vi ste, verovatno ste bili u prilici da pratite šta je uradila sve ona naša čuvena grupacija Otpor i na osnovu čije projekte su uradili, šta su uradili na ovim prostorima sa svojom prištinskom revolucijom i ukoliko zemalja, otprilike 50 zemalja su uvodili takozvanu američku demokratiju, pa između ostalog i u Ukrajini, u Egiptu, da sad ne nabrem, Tunisu i tako dalje. Ajmo kad se gledaju u Ukrajinu, koliko je uspelo zavođenje marionetske vlasti u Ukrajini koje treba da tu od te zemlje napravi okupiranu teritoriju. Sasvim dovoljno što bi rekli za zapad. Jer ovo je sad marionetska vlast. Da je to sasvim dovoljno za zapad, ne bi sad imali ovakav grč i raskol u Evropskoj uniji. Sasvim dovoljno da bi uradio zapad to što hoće. Ja sad, zapad, pazite, opet je to jako širok pojam. Oni koji vode pohod na istok, a to su mega finansijeri, oni koji hoće da pokupe preostale resurse. Sam pohod na istok, to i isto više zvuči kao Drang nach Osten, koji opet austrijsko-nemačka sveza, a ovdje zapravo ključnu ulogu u Ukrajini sad... radi NATO pod komandom Amerike, to nema veze sa... NATO je samo instrument. Dakle, da se razumemo, ovo je još jedan od pohoda na istok da bi se osvojili preostali resursi na istoku. Oni tamo postoje. Još uvijek ima na prostranstvima Rusije i Kine i prostranstvima dalekog istoka, ajde sve do Indije, dakle, uopšte Azija, još uvijek ima nekakve resurse. Zapad je svoje resurse potrošio ili ih nije pokrio svojim ljudima. I neminovan je sledeći sukob. Ovo što se događa u Ukrajini je samo podgrevanje jednog od žarišta koje je davno planirano žarište. A ko je planirao i ko podgreva? Pa podgrevaju mega financijari, to su ljudi koji vladaju svetom. Ko je to? Ko je to konkretno? Pa ovi, vi ste sad rekli koji su vlasnici kompanija, znači jedan korporativni sistem u kome su ljudi koji drže, što kaže u svojim rukama, sve kompanije, ove najveće kompanije na planeti, oni zapravo crpe i resurse i imaju glavne financije u svojim rukama i oni su ti koji plaćaju NATO kao svoju privatnu vojsku. Da li je Evropska unija podeljena ili jedinstvena? U svakom slučaju je ona podeljena. Na koji i koji deo? Na zemlje koje je čine. Da se nešto razumemo, kad neko govori o Evropskoj uniji, mi uvek koristimo fraze. Evropska unija nikad nije bila, niti je napravljena kao država, ona je neka vrsta fantom države, kao što su i Sjedinjene Američke Države fantom država. Ona je napravljena po ugledu na Sjedinjene Američke Države. Dakle, ona sama, ona ne funkcioniše. Oni ne mogu da usvoje ni ustav, nego je što se je u tome što oni koji vladaju Evropskom unijom, mislim pred svega na Evropsku komisiju, koja je iznad Evropskog parlamenta, oni zapravo odlučuju o tome šta će se događati, a uglavnom su tamo masoni, što bi rekli skup masona 33. stepana, to je još svoje vreme o njima pisao pokojni Dragoš Kalajić u svojoj knjizi Američko zlo i Američko zlo 2. U kome je definisao i koji su tu ljudi, zapravo postoje znači ti skupovi ljudi koji upravljaju svetom. E sad, neko bi sad spomenuo, mogu da, od onoga što se u teoriji zavere spominje, kad se spominju iluminati, red lobanja i kost, grupa Bilderberg i slično, to su sve neke skupine ljudi koji imaju moć, koji se okupljaju upravo zbog toga što su već moćni i oni su ti koji finansiraju tu potrebu i tu svoju poklepu da se i ostatak sveta osvoji. Inače, da nema njih, nikad rata ne bi bilo. Upravo to, kako su oni između sebe podelili
recimo Evropsku uniju. Zašto sada imamo Nemačku i Austriju koje traže jedno rešenje ukrajinske krize, a imamo Ameriku i NATO? Svaka radi tu po svojim interesima, da se nešto razumemo. Taj raskol, ako neko svede na države, države imaju svoje interese i narodi imaju svoje interese. Ali ako iznad njih postoji neko ko se njima upravlja, onda ti njihovi interesi nisu važni. U ovom slučaju je sigurno da postoji zavisnost. Znači, čim postoji neka zavisnost, ukoliko recimo postoji zavisnost Nemačka od Rusije u bilo kom smislu ili neka veza koja je jako važna, onda će sigurno Nemačka da ustukne u slučaju da neko pokuša da iskoristi protiv Rusije. Prosto su te interese su stalno prisutni, kroz istoriju i sad su prisutni. Ovde hoću da kažem da taj sukob koji je pred nama, on će se samo jedno vreme možda odgađati, ali on je neminovan iz prostog razloga što taj Zapad sve vreme govori o svom konceptu širenja, tako da postoji... Ali nema više Zapada. Širenje Evropske unije. Ali, čekajte, širenje NATO-a. Vi znate da postoje ta dva fenomena. Širenje NATO-a. Malo pre smo se dogovorili da Zapad više nije jedinstveni pojam, nego da tu ima više različitih zemalja koje guraju svoje interese, odnosno više porodice koje... Nismo se mi razumeli. Oni imaju različite interese, ali oni nisu moćni da mogu te interese da kontrolišu. Ajde onda vas pitam konkretno u Ukrajini. Da li isti interes u Ukrajini ima Nemačka i Amerika? Svakako ne. E, dobro, samo to da... Svakako ne, ali to ne znači... A čiji je NATO američki ili... To ne znači da neće presuditi američki uticaj. E, to vas pitam, a čiji je NATO, američki ili nemački? Ni jednih, ni drugih. E, čiji je NATO? On je privatna vojska. Čija? Megakapitalista. Megafinansijer. Da li među megafinansijerima, grupnim kapitalistima, ima Rusa? Ne. Ne, mislim koliko ja znam, ne. Ne, nikako. Mislim da nema, prosto nisu... To kao što mi nećemo nikada ući u Evropsku uniju, tako je nemoguće da oni uzmu nekog, recimo Rusi zaista imaju svoje tajkune, imaju jako bogate ljude. A pored Hrvati? Ali prvo Rusi, ja mislim da ne bi, to je sad već druga priča, zašto je Rus drugačiji od Amerikanca, mislim, pazite, imate Rusa koje... Da, to je ostalo ona priča od koje... Pa Rus je recimo nacionalista, Amerikanac je internacionalista, to su dva različita pristupa života. Rus je pripadnik naroda, a Amerikanac je pripadnik nacije. Dakle, nije isto biti pripadnik naroda i pripadnik nacije. I u čemu je još razlika? Pa to je suštinska razlika, jer vi onda, kad ste pripadnik naroda, vi brinete o svom narodu. A kad ste pripadnik nacije, onda ne brinete o svom narodu. I praktično... Nego brinete o čemu? Brinete o onim procesima i onome što vam je u interesu. Dakle, internacionalisti su izazvali ova prva dva rata i verovatno će i sledeći rat izazvati internacionalisti. Nacionalisti to nikad ne bi uradili iz prostog razloga što oni brinu o svoje deci. E, ko brine o našoj deci ovde? O našoj deci... Naša vlast bi trebalo da brine. A što ne brine naša vlast o tome? Pa zato što nije to naša vlast. E, kada ćemo mi da imamo našu vlast? Pa, ja mislim, pre svega kada u Srbiji budu prvi put Srbi iz Srbije vladali. A ko su ti ljudi? Ili to postoji? Pa mi nemamo, znači, još u perspektivno, ja mislim da će se to dogoditi u budući, to je sad razlika od onoga što smo izgledali da... Što ste rekli da nisam optimista. Pa ne, nije to razlika. Ja imam taj stav od početka, samo ga nemamo sad. Znači, ja kažem da danas niko neće o tome misliti ni u dogledno vreme, jer sve dok smo okupirani i dok god imamo marionetsku vlast, ne može se očekivati da će... Ne, mi dok imamo marionetsku vlast, dotle smo okupirani. Tako je. Mene su na Fakultetu političkih nauka učili ovako. Ja se nadam da ceo ovaj sistem obrazovni nije za džabe bio i mnogo volim svoje profesore. Znači, šta je suština? Nas učuje ovako. Narod je jedini pravi suveren. On prenosi deo svog suvereniteta na ovlašćene lice, to su ovi što nam sede u parlamentu, to je vlada, to je predsednik. Narod, kad nije zadovoljen tom vlašću, može tu vlast da smeni tako što realno neće za nju da glasa. To znači da su vam profesori bili loši. E, pa... To su, znači, moram da kažem da je to foliranski pristup. Dakle, definitivno. To je istina samo u teoriji. A koji izlazi na bilo vidite? Pazite, a zašto onda mislite da će se pojaviti u srpskoj vlasti, da će Srbi dobiti vlast koja je srpska? Gde vi u Srbiji vidite srpski narod?
gde ima srpskog naroda? U Srbiji nema nigde srpskog naroda. Vi nemate ni na televiziji, ni u medijima Srbe. Vi nemate ni u institucijama koji vode, čak i univerzitete, medije. Pogledajte sami impresume. Što mislite da ne postoje? Ako kaže da ne postoje, Srbi postoje. Pa vi imate, recimo, ako bi... Gde su onda oni? Pa to ova su ljudi kojima nije dozvoljeno da dođe. Sve ću da vam mislim. Ova emisija služi zato da u svakoj Božoj emisiji, bilo ih je, ja mislim, od doktora prošle godine, znači oko 300 i više, služi da objasni, da posle svake emisije ljudi imaju... Da im bude jasnije gde su. Da im bude jasnije onaj mehanizam, ono što je Gaga malo pričala, koleginica Dragana, mrdni se, brati, uradi nešto. Znači... pokušamo da objasnimo da nisu neka fantomska bića na vlasti, nisu to gospodari sveta, mi ne moramo da se mirimo sa time. Zašto ne moramo? Zato što svako od nas, tako se zove ceo radio, snaga naroda, svako od nas ima bar neku malu snagu, ako ništa drugo, taj dan kad glasaš, ostani kući. Kao Italijani, dignu cenu za 1%, dignu cenu testerina, oni sutra da niko ne kupi testerinu. Posle dva dana, evo, nema, niža cena. Kako poskupljenje? Ja se tu slažem, pazite, znači, recimo... To hoću da kažem samo, gde su ti pa ljudi? Pa može, pazite, može, na primjer, ako je parada ponosa, onda ne moraju ljudi da izađu da podrže tu paradu, ne treba ni da ih posmatraju tog dana, Beograd može da bude prazan i na taj način da pokažu Beograđani šta misle o paradi ponosa. To govorim i o ovome što ste vi danas spomenuli o seksualnom vaspitanju. Dakle, mi možemo da uradimo time što ćemo reagovati, ali nikad narod nije reagovao da ga neko nije vodio. Budući, ja sad opet govorim o Srbima, a vi nikako mi ne dozvoljujete da vam kažem u kakvoj smo mi Srbi, situaciji u Srbiji. Dakle, Srbi nemaju pristup medijima. Pogledajte, uzmite sve informacijne emisije na televiziji i popišite ko je sve bio gost. I vidjet ćete da se nekoliko ljudi pojavljuju u emisijama, pa pogledajte samo recimo u Utisku nedelje koliko se ljudi ponavljaju. Da, pa je moguće da mi nemamo više ljudi koji bi nešto... Koliko puta su oni, već su neke naše ličnosti, vi spomenuli ste recimo da je ovdje bio Kosta Čavoški. Kosta Čavoški, Smilja Avramov, i sad koliko ljudi mi možemo da nabrojimo? 10-20 ljudi. Za koje su već okačili su im sve moguće epitete, zakačili su im sve moguće zvonce na njih i zapravo oni bi trebali da budu u glavnim udarnim emisijama i da govori Smilja Avramov nama, ako sad recimo piše knjigu o genocidu nad Srbima, da mi znamo šta piše Smilja. Ili da recimo, ja sam Adanji Polak nudio da napravi emisiju sa Smiljom Avramom o njenu životu. Pa to će biti najveća greška svih nas ako mi ne saznamo kakav je bio život Smilje Avramove. Dobro, da vidimo gde su sad, znači, nemamo pristup medijima, realno mediji su potpuno zatvoreni. Dobro. Da li je rešenje... I kako onda mislite da može da... Da li je rešenje da se otvore neki drugi mediji i ko... Ne možete da ih otvori. E, to me zanima. Ko to može da uradi ili pa ne može niko? Pa zato što postoji institucionalno rešenje u kome vi ne možete da otvorite medijum. Pa pazite... A šta ćemo onda da radimo? Ma vi ste jedini. Ja vam iskreno kažem. Znači, ova snaga naroda je jedino još mesto, jer ja sam bio portparol Vojske Jugoslavije 2000. godine, recimo. I meni se dešavalo da sam imao emisiju u Radio Jato. I kada su došli 5. oktobarci, zatvoreni su kontakt emisije. Istina. Znači, definitivno, do tada su mogli iz naroda da te pitaju, možda čak i da ti se nasmeju i da kažu da to nije u redu što si rekao i mislim šta znam, jednostavno smo imali nekakvu demokratiju. A onda odjednom kad su došli demokrate, od tog momenta mi nemamo nikakve šanse da čak govorimo, evo ja sam nudio, već decenijama nudim, da Srbi imaju jedan televizijski kanal. Ne, ne treba nam više. Sat vremena. Samo jedan televizijski kanal. Da imamo i da imamo pravo da budemo glupi, da imamo pravo da kažemo šta mislimo, da imamo pravo da se vajkamo, da se žalimo, da pričamo ovo što mi sad pričamo. A gde ste sve to tražili? Pa to su naravno, vi znate da postoje RRA.
Jel mislite da recimo Srpska pravoslavna crkva nije pokušala preko vladike Porfirija da uđe, da ima svoj kanal, kao što recimo postoji četvrti kanal u Grčkoj u kome crkva nešto govori? Vi ne morate da gledate. Ne, ma ne govorimo o crkvi. Crkva je dobro. Šta je crkva? Šta je crkva? Šta je crkva? Crkva, mislite na Srpsku pravoslavnu crkvu. Srpska pravoslavna crkva je institucija koju vodi patrijarh Irinej. Dobro. A što ne bi, recimo, zašto ste ono uskočili? Znate zašto? Zato što sam vas ja pitala gde ste vi to tražili, a vi ste rekli pa SPC. Znači, a gde ste vi, zato što bih volila da znam, sad da objasnimo gde ste vi bili i koji su vama bili konkretni odgovori zašto to nemoguće. Sa RRA je bilo puno muke, znam, zato što smo pratili pokret Dveri svojevremeno, bili smo i tamo ispred RTS-a kad je bilo čitavo čudo, nama su odavde odneli svu opremu svojevremeno zato što se nekom nismo dopali i tako dalje. Znači, taj isti RRA je doneo preporuku gde se kaže recimo da su neke opcije, prosrpske opcije ili proruske, kako da ćete, bile daleko manje zastupljene u svim predizbornim programima i da narod nije čuo za njih. To ono što kaže da su mediji zatvorni potpuno su pravi. Vidite, RRA, sama institucija RRA i institucija Novog svjetskog poretka. To je sve tačno. Znači, ona je nametnuta vlasti, vlast je nemoćna da nešto radi tu, čak je i ona u odnosu na RRA nemoćna. A čekaj, tu sedi Porfir, je li tako? Da. A koja je njegova crkvena titula? Vladika. Pa da. E, i sad pitate vi mene... Kuće ima, kuće vi, veći čin, znači, pa, najveći moguće. I vi sad mene nešto pitate što se tiče ne, ja samo pitam neke naše institucije. Ja sam imao utisak da vi se pomislili da ne treba crkva da ima svoj kanal. Ja sam pomislila sledeće, da to da li će crkva da ima svoj kanal nema nikakve veze sa time da mi kao Srbi, ono što ste rekli, da Srbi treba da imaju svoje vreme na televiziji ili neki svoj srpski kanal. Znači, crkva neka ima svoj kanal, ja lično mislim da pravoslavci mogu da budu i oni koji nisu Srbi. Tako da, eto, ja bih crkvena pitanja ostavila crkvi. Da, ali crkva je... A vas bih pitala zašto ste pomenuli crkvu kad imate jednog Porfirija koji sedi tamo gde su vladari sveta postavili, recimo. Znači, ali to je na stranu, znači, ta priča. Mene zanima tamo gde ste vi, recimo, bili, kakav je direktan, konkretan odgovor tih ljudi bio? Zašto to ne može? Vi mislite, verovatno, pretpostavljate da ja pišem kao mnogi drugi ljudi, onako pritužbe i optužbe. Ma ne to, nego ja znam da što mi kad smo u snazi naroda pokušavali da dobijemo makar frekvencu najobičniju, znači za radio, ljudi, kome mi smetamo. Bilo je, nema frekvence, ne može to, se donosi odluka, to, ovo, to, ono. Sto jedna tehnička komplikacija. Tako. Mislim, odakle se kreće? A pa se to mogu da kažu nekom novinaru sa Snage naroda, ali vi ste recimo, bili ste institucije, razumete, nije isto mi i vi. Dina, savršeno dokazujete da smo okupirana zemlja. Pa da. Dakle, mi sve dok ne budemo imali, ko će se izboriti i kako? Izborit ćemo se tako što će se ljudi osvešćivati, tako što narod sluša ovakve emisije. Ali samo preko interneta, to ne znači da treba, to ne znači da će izlaskom pred vladu nešto da urade. Šta da radi? Ovde je stvar o tome, kad mi budemo se osvestili, a šta znači to osvestiti se, to je duga priča, ali jako je važna, jer ja već više decenija radim na tome kako da mislimo, šta da radimo, kako da sačuvamo svoju dušu. Mi smo na dobrom prostoru za to. Jer nema šta se nije dogodilo Srbima kroz istoriju i kroz ovo vreme od kad ja živim. Dakle, mi imamo velike šanse, možda i veće šanse nego mnogi drugi, kao prvo da ne uđemo u sledeće ratne sukobe. Dobro, to na stranu, nego da vidimo kako da se oslobodimo okupacije. To za početak, pa ćemo onda da biramo. Nećemo to tako da radimo. Ja sad, vi ste me pitali, ja odgovaram na pitanje. Dakle, savjet što su tome što
Prvo osvješćivanje je da ne učestvujemo u onome što se događa kao osnovni proces, a to je sad sukob između istoka i zapada. Čekajte, mi smo okupirani, to je naše stanje. Da li smo mi okupirani zato što se dešava, zato što se u budućnosti ili sada se dešava? Mi smo okupirani zbog toga što se dogodilo ovo u prethodnom, u prošlosti. Ali kako mi zbog da se oslobodimo te okupacije koje se desilo u prošlosti, jer i naša okupacija je realna i u sadašnjem vremenu. Kako mi sad da se oslobodimo okupacije, vi ste rekli osvešćivanjem. Da. Kako se osvešćujemo u momentu kad ovdje imamo NVO sektor koji nam ispira mozak preko medija? Osvešćujemo se jer i ovo što mi sad govorimo je... Ali govorimo preko medija koje nema, ne samo ovo malo. Ne osvešćuje se čovjek samo preko medija. Ne osvešćuje se samo čovjek slušajući emisije. On se osvešćuje i time što negde zakuca pa ne može da dobije. Osvešćuje se tako što vidi da ni na jednom kanalu nema neko ko njemu pripada. Osvešćuje se tako što neće da izađe na izbore. Zato što ne zna kad izađe na izbore, izabraće nekoga koga ne želi da izabere. Tako. Znači, osvešćuje se tako što će misliti. Osvešćuje se tako što će čuti ovu vašu vest za seksualno, što kažu, obrazovanje i saglasit će se sa vama. Jer u ovom narodu je takav pristup. Zato je važno, znači, osvešćivaće se istovremeno i država i narod koji pripada države, ali i ta crkva koju ja namjerno hoću. Znači, definitivno mi pripadamo pravoslavnom narodu. A taj pravoslavni narod već ima određene kriterijume u odnosu na ovo da li ste u pravu. Znači, svaki pravi pravoslavac će reći da ste u pravu što se Dveri bore za to u Vojvodini da se ne uvodi to rodoskrnavljenje i ono što je zapravo i u našem genetskom kodu i u našem mentalitetu, ono što se bori protiv našeg nacionalnog bića, što se bore protiv naše duševnosti i naše duhovnosti. Dakle, tu je proces osvješćivanja. To, da li ćemo mi uzeti oružje u sljedećem sukobu, ja o tome govorim da nikakvog razloga za to nema. I mislim da je suštinski važno da ova naša vlast, kako je uradila sad ovaj najnoviji potez, po meni je to jako dobar protest. Iz prostog razloga, mislim na Južni tok, to je najnovija vest, to ste govorili. Dakle, suštinski je to važno zbog ravnoteže. I ono što sam važno je, znači, da ta dva uticaja, kad već moramo imati uticaj, a moramo ga jer on okupatorski, uticaj zapada, onda je ravnoteža na našem prostoru jedino i uticaj istoka. To ne znači da smo mi posle toga slobodni. Ne, to samo znači da neće imati pravo samo jedna strana. A onda kad obe strane imaju, jer su interesi jedne i druge strane da budu tu prisutne, onda se narod opet opredeljuje i razmišlja o tome šta to znači. I uvek će da se opredeli pre za onoga koga nije ubio, nego za onoga koga je ubijao. Znači, ako ovde, na ovom prostoru, neko razmišlja o budućnosti, a imamo oba uticaja, bilo bi dobro za početak da bude jednaka dva uticaja, da se one ovde sučele. I da ovdje niko nema dovoljnu dominaciju. E, ušli ste u ključ onoga za čim mi tražimo. 49-51 što rade naši u ovim preraspodelama. Dakle, ne treba dozvoliti nikome da ima 51 prema 49. E, ako kako su se prisutne, sad to postiže? Kako se sad postiže da dve strane, pošto na to smo išli sve vreme. To će oni da urade. Kako? E, ko su to oni? Neće to, to će raditi istok i zapad. Oni će to uraditi jer su oni jedni i drugi moćni. Ovdje ne postoji moćna Srbija. Postoji samo moćni zapad koji uspio da okupira Srbiju i postoji moćni istok koji ne želi da Srbija bude pod dominacijom zapada. Ovdje se sučeljavaju interesi i ti interesi će obezbediti Srbiji da ona preživi u budućem vremenu i da ne dođe do sukoba u kome bismo mi ponovo ginuli. Mislim da je Srbima... A ko će tada vlada Srbijom? Kako će vlast Srbije tada da ima? I kada će taj period da nastupi? U svakom slučaju, sve dok budu ovdje zapadni koncepti, do tada ćemo se igrati ove demokratije koje se igramo i bit ćemo na izborima tako što nećemo birati svoje. Onog momenta ako budemo odlučili da izaberemo prave vladare, on je jedan, znate, to se ne događa
po zakonima kvantiteta. Dovoljan je jedan vladar. Potreban je samo premijer da bude uman čovek. Samo jedan čovek je potreban u državi da bude uman. On se zove premijer ili predsjednik vlade ili vladar koji ima pod svojim ingerencijama ministarstva, što znači zapravo najmoćnije ljude u sistemu, i ukoliko takvog vladara budemo imali, on će znati da napravi državu koja stvara, koja ne zavisi ni od koga, jer ukoliko budemo stvarali, onda nećemo morati da budemo zavisni od istoka i zapada. A naravno, sve dok budemo morali da budemo pod nečijom kontrolom, mi ćemo biti, dok budemo morali. Onog momenta kada uspostavimo državu koja je kvalitetna, onda će nas poštovati i istok i zapad. E, bravo, sad ste rekli kad mi uspostavimo državu koja je kvalitetna. Tako je. Mi, narod. Uvijek ja mislim na narod, pošto ja pripadam narodu. Odlično, Ja nisam internacionalista, ja sam nacionalista. E, znači, to je... Ja sam Srbin, dakle, kao Srbin govorim. I to je ono o čemu ja otprilike pričam od početka ove emisije, i od početka od kako postoji emisija, da mi, narod, a zato i postoji Radio Snaga naroda, osvestimo se da smo mi dovoljno snažni i moćni, da mi imamo pravo da biramo ono što ste malo pre rekli, da shvatimo da ne glasamo, ja jer ćemo dobiti neko drugo. Ja ne želim da uđemo u jedan nesporazum, da se nešto razumemo. Mi, kad kažem narod, kad ja kažem mi, ja mislim ja sam Srbin. To je važno. E sad, ako neko kaže mi narod, a pritom zaboravi ostale koji su u Srbiji, onda je u velikom problemu. Ovde je reč o tome da treba Srbi da se osveste i da rade ono što je u duhu njihovog mentaliteta, to znači da nikoga ne ugrožavaju, a da stvaraju i da budu kreativci poput velikana iz njihovih prošlosti, mislim od Svetog Save pa na ovamo, mm-hmm. ili cara Dušana na ovamo, mislim kad njega spominjem ne kao vladara nego kao pravnika ili taj sistem njegov, pa onda sve od njih Nikola Tesla, Pupina, Vojvoda i sve ostalo što mi imamo, u koga imamo da se zakonemo, dakle mi smo ti koji treba da nastavimo naše pretke u smislu stvaranja, a istovremeno da privučemo ostale ljude koji su zajedno sa nama, koji dele hleb sa nama, znači pripadnike drugih naroda na prostoru Srbije, da oni prosto počnu da rade zajedno sa nama, jer znaju da ih mi nećemo ugroziti, jer smo mi dobri domaćini i želimo im sve najbolje, i pošto Srbi više poštuju druge nego sebe, oni ovde mogu da budu samo u dobrim okolnostima, što znači imaju veliku šansu da zasuču rukave zajedno sa Srbima i da stvore Srbiju koja je prosperitetna država, koja bi mogla da bude oaza i demokratije i kreativnosti, a i stvaralačkih sposobnosti, sve ono što svi pričaju da će se dogoditi, a nekako da se dogodi. Ova planeta je zapravo pod rukama destruktivnih snaga koje uopšte ne misle da neko treba da funkcioniše. Oni rade na tome da niko ne funkcioniše, i samim tim, eto, kad propagiraju homoseksualizam, oni zapravo poništavaju mogućnosti razvoja ljudskog roda. Dakle, zna se šta to znači kad poništavaš polove koji su suština i stvaralaštva, jer i tu je stvaralaštvo. Ako praviš nove generacije sve kvalitetnije i kvalitetnije, onda budućnost je izvesna i kvalitetna. Dakle, mi imamo velike šanse da sa više znanja, pre svega znanja, više organizovanosti, a tu pre svega mislim na državnu organizovanost, i više mudrosti pristupimo budućnosti. I to je način da zapravo postanemo slobodna zemlja. A onda bi odgovaralo istoku i zapadu da postoji takva slobodna zemlja. I mislim, kad bi Srbija radila ono što, kakve ima potencijale, mislim pre svega na decu, ono što mi možemo odnegovati i izvaspitati, ono što mi šaljemo u svet i ono što odlazi u procesu brain drain, mi bismo mogli zaista da budemo jedna oaza za ugled svim državama na svetu. A budući da sad, a to je ono što je ubrzano pred nama, slede ovi sukobi
koji su zaista po meni neizbežni, čak se znaju da su to istorijski ciklusi, može tačno da se kažu i godine kad će početi rat i kad će se završiti, jer kad? To sve piše. Kad? Možete slobodno, recimo, evo 2018. godine počinje taj glavni deo rata između istoka i zapada, znači Rusija će tada biti napadnuta. Ko će se biti na istoku, a ko će se biti na zapadu? Pa znam se, već je to određeno, znači Rusija je zemlja koja će prva biti napadnuta. Kina mora primi taj udarac, da ublaži udarac, jer je sigurno da, a to sam proverio budući da sam bio i razgovarao se i vojnim atašeima, da ne kažem kojim se da ih nabrajem, a između ostalog sa kineskim vojnim atašeima o tome koliko je jasno šta se događa i šta... Kineski vojni atašeji u Srbiji, je li tako? Govorimo o vojnim atašeima koji su bili za ono vreme dok sam ja bio portparol Vojske Jugoslavije, jer sam bio u prilici da sa njima više puta kontaktiram. Dakle, istok jako dobro zna šta sledi. Putin je čak u knjizi u prvom licu razgovori sa Vladimirom Putinom rekao da mu je potpuno sve jasno, da je on tada bio vladar i da je bio moćan i da je bio na funkciji, da je Rusija bila dovoljno moćna, ne bi se dogodilo ni ovo što se dogodilo sa Kosovom i Metohijom. I budući da imaju iskustva sa ovih naših prostora, oni ta iskustva već koriste i otvoreno govore o tome. Tako da, ja mislim da problem je ruski, samo da što oni znaju da je sukob neminovan. I da neće ustuknuti svakako ta mašinerija za osvajanje prostora, zapadna neće ustuknuti, prosto oni ne mogu da ne... Ono što ljudi ne razumeju, znači, zapad mora da se širi, to je koncept. Oni ne mogu da ustuknu iz prostog razloga što su potrošili svoje resurse i ako se dalje ne napajaju energijom i resursima, njima će prvo stati ceo taj sistem, to je multilevel sistem zapravo suštinski, napajanje će stati i tog momenta se urušava sistem. Sve dok budu mogli da koriste resurse van svojih prostora, dotle će oni vladati, odnosno imati moć, a od tog momenta prestaje moć kad se zaustave. Ako ih zaustave Rusi, onda će se Zapad urušiti. Prosto će to biti jedan sistem koji mi ćemo biti onda svedoci i raspada Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije, prosto tog celog koncepta morat će se preorganizovati, a verovatno onda više neće verovati ni tim vladarima i senke koji se zove ti megafinansijeri. Šta se dešava sa Srbijom u ove 4 godine do tog sukoba koji ste rekli 2018. sukoba između Rusije i zapadnih bankarskih centara, to je finansijskih centara. Ja mislim da će Srbija da radi ono što i sad radi, ona hrče, mislim, to je država koja ništa ne radi. Možda će nešto da taj južni tok ponekog da nam zaposli. Oni, što kažu, idu po svetu, mole ljude da ponešto izgrade, to što izgrade, to je više zbog zapošljavanja ljudi. Nekad su čak to smešni projekti, budući da oni neće imati perspektivu iz prostog razloga zbog razvoja sledećih procesa koji će uslediti. Dakle, ako neko nešto počne i zamisli, evo taj čovjek koji je rekao da mi nećemo sledećih 5 godina sigurno ući u Evropsku uniju ili niko neće ući, on ne zna da će te 1918. godine već doći do takvih sukoba, da će sve zavisiti od sukoba. Pa taj čovjek je to rekao, objašnjavajući srpsku perspektivu u celoj toj priči. Samo da vam kažem, to su sve polupismeni ljudi. Od Barosa i tih članova komisije, to su uglavnom ljudi koji su završili nekakve kurseve po zapadu. Čovjek koji je budući predsjednik... I verovatno su isto plagijatori kao vi naši što vole da potpišu tuđa... Sigurno, jedini je problem u tome što je on čovjek koji je prvi sledeći na čelu
Na čelu Evropske komisije za koje ste pre jedno pozvali. Ja sam vam rekao da su to masoni da. I da se oni ne biraju po kvalitetu nego po poslušnosti. On je došao na red. Ako on nešto izgovori, mm-hmm. to je njemu rečeno što da kaže. Nema nikakvu samostalnost. Ni kad bude predsjednik Evropske komisije, on neće imati nikakvu samostalnost. Mislim da on ne zna. To su ljudi zapravo pioni. Mislim da ono što ste rekli, da on stvarno ne zna da će 2018. ispiti taj sukup. On je dobio zadatak da kaže šta će biti. To je suština. On zna jako dobro šta će da bude. Pa to je kao, recimo, kad je došao, kad su dolazili generali Jean Cot ili slični tamo, kada su dolazili kod generala Mladića pa i Morion, recimo, i dođe sa zadatkom i kad mu kaže general Mladić, dobro, vi ste rekli da pomerimo topove sa 20 na 30 km ili sa 5 na 10. A šta ćete vi tada uraditi? On sleže na menima jer nije dobio ostatak zadatka i onda mora da ide ponovo tamo da pita. Znači došao je general kao kurir. To je jedan sistem kurira. Kavir Solana i svi oni ljudi koji su dolazili na ovom prostoru i naravno i činili zla po ovim prostorima, oni su zapravo bili samo nekakvi kuriri tog sistema velikog brata. Ima jedno pitanje za vas koje glaši ovako. Kako možemo da se oslobodimo mentalnih poruka koje nam svakodnevno šalju? Jednostavno isključen televizor. Pozdrav od Petra iz Srpskog vojvodstva. Pa iskreno vam kažem, budući da je tehnika i tehnologija došla do tog nivoa da mogu da utiču, jer tu smo mnoge stvari izmistifikovali na ovim prostorima, saznajući, na primjer, da sistem HARP može i radi na 9 Hz. Onda svaki kreativni čovjek, ajde kreativni u smislu da nešto misli svojom glavicom, a većina običnih ljudi nema dovoljno predznanja, onda izmistifikuje to, taj fenomen. U svakom slučaju, moguće je i uticaj pomoću sublimiranih poruka, u to je vreme tehnološki i tako. Prosto isto, evo ovih dana je rekao naš ministar inostranih poslova da smo nemoćni u vezi sa američkim prisluškivanjem. Dakle, to su fenomeni koji govore opet o tome gde se nalazi cela planeta. Dakle, pazite, kad mi svi kažemo izvinite, ali mi tehnički i tehnološki ne možemo ništa tu da uradimo, oni mogu da nam uđu u svaku našu poruku, oni ovo. Ovde je najlepše, mi sad u ovoj emisiji govorimo direktno, otvoreno i nema nikakvog razloga da se tu nešto prisluškuje, samo snime. Jel? A mnogi, kada vi negde hoćete nešto diskretno da kažete, onda nikad niste sigurni da li je to neko snimio. Ili recimo, ako sam ja negde na nekoj tribini, onda kažem ljudima u sali, uključite te svoje uređaje slobodno, nemojte da razmišljate o tome da li ćete to uraditi. Dakle, šta je najbolji način da se čovek spase u tom vremenu i spase svoju dušu? A posebno ukoliko se koristi negde magija kroz na različite načine, što isto moguće, pa jednostavno, prvo nemojte da verujete u to, već ste dobru blokadu napravili, drugo je da zaboravite to što pre, jer ste tada sebi opet sačuvali dušu. Neverovatno je koliko je važno čoveku da on ne prima takve informacije. To isključivanje televizije, radija je isto dobro, jer je bolje ne imati laž i ne informisati se od strane ti koji vladaju sa nama, nego ih slušati, jer je pitanje koliko smo mi osposobljeni, koliko smo, da kažem, i obrazovani i vaspitani da možemo da primimo sve te informacije i da razaberemo šta je tu laža, šta je poluistina, šta je istina. Na kraju, kako se u vojsci čuva duša? Pa vojnici su specifična kategorija, mislim, mi smo pre svega se opredelili da za odbranu sopstvenog naroda i samim tim brinemo o narodu ukoliko smo u mogućnosti da se to dogodi. Ne možeš ti, ako si namenjen za oružne oblike otpora i odbrane, onda ti je u rukama oružje, ali u dobroj meri je vojska svesna i duhovno i duševno šta se događa sa nama. Mi imamo i stručnjake u vojsci koji se brinu o duši i vaspitavaju ljude kako da sačuvaju svoju dušu. Mnogi od njih su
vezani za Srpsku pravoslavnu crkvu i čak je uvedena vera u vojsci, tako da postoje način da čovjek misli o svojoj duši, a o tome da mi dušu prepoznajemo i da ljudi mnogo znaju duše, mnogo više nego što čovjek očekuje. Ja sam recimo danas slučajno otvorio jednu knjigu na 270. stranicu, nije ni važno koja je knjiga, samo kad sam pročitao jedan pasus, bio sam svestan da ta koja je napisala knjigu nevjerojatno mnogo zna o duši, a onda sam razmišljao o svim ostalim ljudima. Da, mi znamo o duši mnogo, samo je pitanje da li želimo da znamo, kao što recimo znamo mi da smo okupirani, ali je veliki problem što čovjek neće iz neke zaštite, možda čovjek te zaštite duše, ne želi da misli o okupaciji. On odbacuje uopšte pomisano okupaciju, na neki način se brani od te mogućnosti. Tako što negira uopšte ne, da ne želi da bude neslobodan, da. Iako jeste neslobodan, i tu jeste problem duševni, jer duša upošte nije tu bez razloga. Upošto smo sad potrošili u svakom slučaju, pitanje je bilo ako sukob počinje 2018. kad se završava i ko je pobednik, jel imate to negdje? Ja znam da je to napisano i pročitao sam, namjerno neću da kažem u kojoj knjizi, iz prostog razloga. Neću zbog toga što taj čovjek onda će morati da mi plati. Dobro, da. ali ću reći šta je napisano u knjigama o istorijskim ciklusima koji su dokazani, dakle postoje ciklusi posebno na našem prostoru od 77 godina, gdje je potpuno dokazano ponavljanje. Znači 2018. plus 77. 2018. godine je, znači, po istorijskim ciklusima početak sljedećeg rata. Dobro. On se završa 2023. Po tim izvorima istraživača, naučnika koji istražuju istorijske cikluse. Znači 2023. Se završava, isto traje 5 godina kao prethodni rat. Ako bi trebalo da ono je bilo 39. do 45. Ako bi trebalo izići kao pobjednik? Pa Rusija ulazi u Istanbul ili Konstantinopolj. Znači neće im biti... To se zna onda i ko je pobjednik. Znači neće im biti potrebna podrška Kini ili će... Ne treba da se brinemo. Nećemo se brinuti. Nećemo. Lepo da pozitivno završimo ovu emisiju. Kako je krenulo? Zabrinula sam se. Ništa, ljudi, hvala vam što ste ovo slušali. Bilo je ovo još jedna okupacija elektronika. Hvala vam što ste gostovali i što ste bili... Puno sreće vam želim. I vam i svim slušacima. Hvala. Pozdravljujem vas, Dijana Aleksandra. Srbiju, lako noć. Srbima svuda u svetu srećno buđenje, a bratskom narodu Ukrajine srećno oslobođenje.